Pozdrav, juhuhu, dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Danas idemo sa jednom pitom slatkom esad. Ako kažem slatkom, ne mora da znači da ima šećera, znači bit će bez šećera, a sa prirodnim šećerom, odnosno šećerom koliko voće ima. Biće to jedna prelepa pita sa suvim šljivama. I da vidimo, nismo to pravili, da vidimo kako napraviti jednu finu pitu i dobiti zaista jednu fantastičnu poslasticu koja neće biti mnogo skupa. Samo to da ne bude skupo, jeste. Da vidimo šta nam je potrebno. Potrebno su vam oko 300 grama suvi šljiva, do pola kilograma normalno koliko vas ima i koliko želite da napravite. Oko 100 grama seckanih oraha, 100 grama suvog grožđa, kisele vode, zatim ulja, maslinovog ako imate, ako nemate stavite i suncokret, ovo je ista nije greda. I treba vam malo soka, jedno 100-150 grama od naranđe. Sad ima naranđe, mandarine, klementine, šta god hoćete, pa možete naslijediti za čas, ništa nije to nešto komplikovano. Šljive dobro operite, znači ako ste kupili na pijaci, to pipa svako živ, znači dobro ih operite i sipajte malo vode u njih. Evo one su već, meni stoje 10-15 minuta i već su malo omekane. Stavit ćemo u šerpu šljive i malo vode, malo i dinstati, pa koliko to dinstati, vidjet ćemo 5-6 minuta da još malo omeknu, a onda, neću ispričati cijela recept, pa da mi se razbežite. Znači, ostanite do kraja, družite se sa vašom bajkom i sa dejkom i naučite još jedan lijep recept. Fini je posno, možete napraviti u svaku doba za vreme posta, zdravije, znači nema šećera, još ako imate masleno ulje, lepota baš je. E, krećemo. Kecijica oko struka. Da, kad reče kecijica. Ovu kecijicu novu koju sam dobila sa pšenicama i sa ovom velikom košnicom, stigla je iz Kalifornije, a ne iz Australije. Kako sam pogrešila. Pa se izvinjam dragoj osobi koja mi je to poslala. Zaista ljubim te puno. Srce se hvala ti. Eto. Ja zabagujem dok trepnete, ne mogu da se sjetim sve, zaista neki put ne znam gde udaram, jer treba puno podataka probiti kroz mozak kad se radi ovdje. A plus, kad odem na računar, dobro, idemo dok možemo, borit ćemo se, a krećemo bla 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 bla, nikad priče, hoće li, hoće. Dodat ćemo malo vode, odnosno u kojem smo potopili, i to ćemo sad malo prodinstati da nam to omekne. Znači, ali nemojte da se baš raspadnu šljive, znači da budu mekane, ali baš da se ne raspadnu. 5-6 minuta to će biti dovoljno, taman i grožđe fino da se napuni sa tečnošću.
Ukoliko nam ostane tečnosti, ne moramo onda koristiti kiselu vodu. Evo, malo samo da nam omeknu. Ovdje možete dodati i čokoladu. Znači, ja ću pred kraj dodati jedno-dvije štangle čokolade. Baš, eto, koliko da baš malo razbije ovo monotoniju. Aha, fino je, nije suva. Odlično, fantastično. Evo mene. Kako je ovo dobro, znate? Neko ovako pitu, kažem, potapa sa sirupom mozaskom, pa je napravi baklavu. Slobodno tako možete. Ali dobit ćete i slatko. I sočnije. Meni ovo nije potrebno. Dovoljno je sasvim sočna. Kao svaka pita. Baš lepa. Ako se ljubite suvi šljiva, vrhunsko. S ovog grođa mu je dao malo šećera, ako su suvi šljive malo kiseloste. Ma to se tako lijepo uklopio. Možete dodati nekoliko kapi ruma. Ja sam pomiješala eto sa dve štanjkice čokolade. Baš je lijepa. Baš je lijepa. Čač. Kako da odoriš? Puno fio. Suvi šljiva. Araha. Suvoga grožđa. I pomalo čokoladice. Možete prah šećerovsku. Ako niste pravili, probajte. Rečano, ovo je nije bilo. Ja sam nešto sjetila. I tu sam kupila suve šljive, ali da skupim kompot. Jedno se razmišljam. Pa čekaj, to bi moglo da se napravi pita.
Kako? Suva je suviše. Da je malo ublažimo, da je držimo malo u vodi, malo ćemo je prodisati. Io. Stavili smo suvo grožđe, videli ste i baš je dobro. Njam, njam, njam. Za sve one koji ne vole slatko, ne smiju slatko, bravo. Čujemo se, dragi moji, sutra ponovo sa nekim novim receptom, sa nekim novim iznenađenjem. A dotle se molimo Bogu da nam podari Bog ovako lepih jela i da nam podari zdravlja. Samo budemo zdravi. Ostalo. Ma sve se rešava, ljudi moji. Ništa nam nije potrebno kad smo bolesni. Baš ništa. Samo jedno. Zna se. Pišite, hajde da vas vidim. Da pišete na kanalu, družite se. A, zaista, ništa nije teško. Vi ne boli. A ja vas čekam sutra u 7. Dođite. Ovo je vrhunsko.